Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Pošto znate da smo u preprošlom videu prskali vinograd, danas ćemo malo da peremo automizer i praćemo ovaj traktor. Dakle, gde ovaj traktor ume da pokaže malo masnoće, to je ovde. Vidite. I to je ovde gde je kućište volana. Ja sam tu naprskao neki cleaner, pa ćemo da vidimo, to je onaj K2 cleaner, a vidite u kakvom je stanju automizer. Baš je prljav. To ćemo sada da operemo. Iznutra je opran. Mi odmah posle prskanja sipamo unutra vodu i ispiramo sistem. Tako da unutra nećemo ništa. Ovako da pustimo prvu vodu. Opa. I krećemo.
Proverimo mi kakav je hladnjak. Sačuvaj. Ovu travu ćemo malo da očistimo ručno. Svakako je dosta, dosta bolje. Pumpa je čista. Evo vidite i traktor. Odmašćivač se onako solidno pokazao. Nije to ne znam šta, ne može on, Bog zna šta da čisti. Evo vidite, ovdje ispod kod kućišta volana još uvijek ima malo masti. To je propao izgleda ovaj diktung ovdje, to ću morati nekada da sredim. A što se tiče ovoga ovdje, to je sređeno onako. Mnogo je bolje. Uglavnom brata između točkova nema. Izgleda ok, sasvim ok. Po meni bar. Kakav je bio. Sad ćemo mi njega da pustimo malo da se on osuši, pa ćemo da ga teramo u garažu gore. Dakle, parkiramo ga obično u ovu garažu ovdje u sredinu pored 211-ice. Mi uvek sve naše priključne mašine stavljamo na ove palete kako ne bi oštetila asfalt.
Evo ga, S500 je tu u garaži, odmara se. Eto, vidite. Dakle, vidimo se malo kasnije. Evo ga, to je to. Parkirali smo ga. Sad je čist kao suze. Toliko za ovaj video. Kasnije bi trebalo da beremo trešnje. Vidjet ću da li ću to da snimam ili ne. Da vam ne dosađujem previše sa tim branjem trešnji. Toliko za ovaj video. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav iz Zaklopače.